Evo još jednog lepog recepta sa tikvicama. Salata od tikvica. Dve tikvice oljuštimo i ovako isečemo na kolutove i onda ćemo te kolutove na štapiće. To će biti dovoljno sitno, možete još sitnije kad budete vidjeli šta pravimo, odlučite sami, ali ovo je sasvim dovoljno i lepo izgleda salata. Iseći ćemo sve ove komade. Umeđu vremenu da vas podsjetim da možete zapratiti moj kanal ako već niste za mnogo zanimljivih i interesantnih recepata koji se uglavnom brzo pripremaju. Trudim se da budem što praktičnija i nadam se da ću pomoći bar nekom idejom ako vi nešto pripremate na drugi način i volite onako kako pripremate. Evo za početak malo maslinovog ulja i jedna isečena tikvica. Nisam sve pržila odjednom, nego sam ovu ukupnu količinu podelila na dva dela da bi se bolje i brže ispekle. Ne treba 4-5 minuta i to je to. Tikvice će malo promijeniti boju, postaće žućkaste i uz mešanje ćemo postići da se ove tikvice isprže za 5 minuta u ovoj jednoj turi. Evo, pogledajte. Inače, tikvice su ove godine mnogo rodile, jako su jeftine i šteta je ne iskoristiti. Imate na mom kanalu dosta takvih recepta, a bit će ih naravno još. Zašto da se ne iskoristi ono što nam je priroda dala? Malo ćemo posoliti. Jedna kašičica je dovoljna na jednu tikvicu. Evo, još malo promješamo. Ovo je uz svako jelo divan prilog, a možete ovu salatu jesti i kao obrok salatu, jako je ukusno i fino. Evo 4 čena belog luka smo podelili na dva dela, u svaki deo ćemo dodati ovaj deo koji pržimo. Dodat ćemo po 2 komada, to je polovina ovog seckanog luka. Moje tikvice su već skoro pržene. Vidite i sami, smanjio se volumen značajno i dobili su malo nijansu. Uživo će biti uočljivije i lako ćete oceniti da li je kuvano ili nije. Vidite i sami, mekano je, fino i malo dobijelo žućkastu nijansu. Stavljam tikvice u činiju u kojoj ću tlušiti salatu dok se ne ispeče i druga tura. U tigan ću, naravno, kad budem pekla drugu turu, dodati još malo ulja. Kao što vidite, tikvice su sve popile, ali to će im samo poboljšati ukus. Evo, stavljam još malo i stavljam preostale tikvice. Ukus salate je odličan. Mora da bude malo kisela, malo slatkasta, onako kao sve salate. Ja ću za to upotrijebiti začine koje sam ja odabrala. Evo pogledajte beli luk. Ona preostala količina, znači otprilike smo rasporedili na dva dela i tikvice i beli luk. I sad završavamo pečenje. E sad treba nam dressing za salatu. 2 kašike maslinovog ulja. 2 kašike soja sosa koji je malo slankast. 1 kašika oyster sosa, koja je također soja sos, samo je specifičnog ukusa i jako je lep i daće malo slatkast ukus ovoj našoj salati. Još samo da dodam balsamiko sirće ili neko drugo vinsko sirće. Ja sam dodala samo jednu kašiku, to je dovoljno na ovu količinu tikvica. I sada ću taj dressing umešati u salatu. To će biti sasvim dovoljno. Salata bi trebalo da odstoji malo, da se ohladi i da se sjedine ovi ukusi svi. I imaćete fantastičan prilog. Naravno, to nije dovoljno. Tajni sastojak ove salate je susam koji daje fantastičan izgled i ukus. I dodat ćemo još seckanog peršuna koji će također doprinijeti bogatstvo ove salate.
Probajte ovo, stavila sam 4 kašike susama, po želji možete i više. Za ukras dodajem još jednu. Obožavam susam, jako je zdrav i dobar i izvor je kalcijuma. Uživajte i prijetno!